poslednji film velikog Mladomira Puriša Đorđevića, Usta puna zemlje, zatvorio je ovogodišnji fest. Čuvenom reditelju je tako ispunjena jedna od poslednjih želja. On je očekivao i želeo da njegov poslednji film bude prikazan na festu. Kako je tekao rad na filmu, ali zašto i sam želeo da se ekranizuje knjiga Branimira Šćepanovića, reći će nam glavni glumac u ovom ostvarenju, Radivoje Raša Bukvić. Dobro jutro, hvala ti što si ovoga jutra sa nama. Imao si i privilegiju i poseban zadatak. Privilegiju da radiš sa Purišom na njegov poslednji film, poseban zadatak da odglumiš ceo igrani film bez jedne izgovorene reči. Da. Kako je to izgledalo? Pa veoma uzbudljivo i iscrpljujuće, obzirom da je to jedan svojevrstan fenomen i zadatak da se bukvalno Puriša kao reditelj odrekao tog unutrašnjeg monologa glavnog lika i da je sproveo celu montažu bez unutrašnjeg govora. Tako da mi u stvari smo dobili jedan artistički film, umetnički film u kome sredstva izražavanja nisu dijalozi ili monolozi, nego bukvalno unutrašnja stanja glavnog junaka i unutrašnja stanja svih junaka koji ih prate. A ceo film je nastao nadahnućem na roman, na Branimira Šćepanovića, Usta puna zemlje, koji je bio svojevremeno lektira u osnovi, mislim da je bio u srednjim školama, ali ja sam tu knjigu pročitao još sa 22-23 godine i shvatio sam da bi tako nešto moglo da bude fantastičan film. A što si mislio tada? To si u jednom intervju rekao, to sam pročitala, kažeš wow, to bi bio dobar film i zamisli desiti se 20 godina kasnije da to i snimiš. Šta u toj knjizi je imalo potencijal da bude dobar film? Pa ideja cele priče u knjizi je potera. Potera za tim nekim likom koji se vratio i pojavio u tom nekom zabitom mestu, a koji se u stvari vraća, glavni junak Marko se vraća u svoju postojbinu, odakle su njegovi preci, zato što mu je saopšteno da mu je život odbrojan, da su mu dani odbrojani i da će vrlo brzo preminuti jer boluje od jedne strašne i neizlečive bolesti. I on se seti, glavni lik se seti u stvari kako je nekad njegov pradeda Joksim tako jednom bio umro, pa je na daći, kad su ga oplakivali, držao jedno oko otvoreno i kad je video kakav se tu šljam okupio oko njega i kako lažu o njemu i o njegovim anegdotama životnim, on se iz inata probudio i sve ih je oterao i živeo još 9 godina. Odustao je od smrti. Odustao je od smrti. I on u nadi da će mu se desiti nešto slično, vraća se u svoje rodno mesto, u stvari rodno mesto njegove porodice, i on tada u stvari susreće mentalitet od kog je bežao ceo život. Mentalitet ljudi, komšija, prijatelja i tako dalje. I dešava se u stvari jedna hajka na tog čoveka. I u tom romanu postoji jedan fantastičan moment kad ga ceo narod prati, očekujući da će da sazna ko je on, zašto se vratio i tako dalje. A on se u stvari samo okreće i sučeljava sa tim narodom. I taj pogled pojedinca u odnosu na masu mi je bio jako uzbudljiv u momentu čitanja i bilo mi je jasno da tako nešto možda bude jako inspirativno na ekranu. Tako da sam ja poželeo to da je to još tada da se ekranizuje, ali desilo se 20 godina. Ovde su se u stvari dve želje ispunile, tvoja i Purišina, dakle da mu se film pokaže na festu. Kako je izgledao rad sa njim? Ja sam bio fasciniran koliko je taj čovek imao energije, vrcavosti i mladosti u tim godinama. Izgleda je to ključ dugovečnog života, da čovek u stvari ne odustaje od toga da bude dečak, odnosno dete, što je on definitivno bio. I evo po komentarima mnogih ljudi posle premijere, da sad ne imenujem ko je to sve izjavio, ali mnogi veruju da je to možda i njegov najbolji film, obzirom da je održao taj duh i dan danas. Da, e pa divno, dakle, i da se zna da li će film moći da se pogleda negde sada posle festa, sada je trenutno post-festum, dakle, naredna do kraja petka u stvari možemo da pogledamo nešto što smo propustili na festu, o tome smo juče govorili, a ovo je ipak artistički film, ne verujem da će imati redovnu bioskopsku distribuciju. Pa to ja sad ne znam, moguće da će biti toga, to već prepuštamo distributerima, ne znam kako su oni to smislili, ali definitivno je da onaj čovek ko ljudi koji se bave filmom i razumeju film, generalnu umetnost, da je ovo topla preporuka za njih. Nije ovo film, nije ovo šolja čaja za svakoga,
ali za one koji umeju i prepoznaju filmski jezik svakako da jeste. E pa divno. I divno je što je još jedan fest, što je Puriša obeležio još jedan fest. Evo sad malo pre sam videla kada mu je Bora Anđelić dodeljivao tog beogradskog pobednika. To je bio posebno dirljiv trenutak. Sljedeći put ćemo se vidjeti kada bude bio lančana reakcija, pretpostavljam. Vidjet ćemo, da. Da, jesi se povratio od toga, jel si imao, skoro mi je Jovan Jovanović govorio kako je on imao psihofizičke pripreme za takvi. Svi smo, da. Svi smo imali te psihofizičke pripreme. Gubili smo značajan broj kilograma, a kasnije vraćali. Jesi imao neki recept? Pa autofagija. Ja sam pročitao nešto o autofagiji i shvatio sam da to je idealan moment da tako nešto probam. I jel ti prijelo? Vrlo mi je prijelo i uživao sam u tom. Koliko vremena je potrebno da se navikneš na to gladovanje? Pa ne znam, meni je trebalo jedno 3-4 nedelje da uđem u tu fazu gladovanja, a onda sam shvatio u stvari da se ja prežderavam u stvari u životu, jer nama i ne treba više od jednog ili dva obroka dnevno. Pričamo o odraslim ljudima, ne pričamo o deca koja naravno rastu. Da, i koje su u razvoju. E, Praša, hvala mnogo što si ovoga jutra govorio za Probudi se.